Uroš Kostić iz Surčina kod Beograda. U drugom krugu nastupa u timu Violete Miljković. Gde ću sad moja ružo, Džere Madanovski? Ovde su Urošev rođeni brat i drugar. Moja ružo, kad na srcu leži tr, na polju mrako djavo, ja u duši više cr, niko me neće, ni na čiji ne sme prak. Gde ću sad, moja ružo, nigde nikom nisam drag. Ni na istok, ni na zapad, na severni jug. Nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug. Ni na istok, ni na zapad, na severni jug. Nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug. Uroš se bavi muzikom? Svira s tobom? Tako je. Kafići, žurke, ispraćaj, sve što bude. Rastave, brakova, odlasi na mesec i po potrebi, jel? Sve po potrebi, sve. Ti samo ga kao brat slušaš ili šta? Ja ga podržavam uvijek. Ni na istok, ni na zapad, na severni jug, nigde, nigde, bez tebe se vrtim još u krug. Bila je to večna balada Džere Madanovskog, pa nije donala glasove tvom bratu, to je tom zvom drugaru. Oni su čuli. E sad, Amargile, imam jednu želju, a? Samo jednu, a? Da dobijem bar više od tri glasa. Samo da prođe, to je jedina želja. Samo da prođe, a? Ima devojku? Ima. Noć ko svila, zagrlila grad. Kao fenjer, gori mjesec mlad. Lijepo veče, na polju su svi, ali ja čestnem da si sa mnom ti. Diži gore! Lijepe prolazi, meni ti ne dolaziš. Ajmo! Imam samo jednu želju, a ta želja to si ti. I dok ovo srce kuca, za tebe će kucati. Imam samo jednu želju, a ta želja to si ti. Tuđu želju kao kaznu, sve do smrti nosi ti. Dobro, razigran je. Cesa prati ritam pesme. Ali su bitniji ovi tasteri sa da. Vidim da i on to gleda, malo zbunjen. Neki pevači obrate pažnje na to da li imaju glasove, neki ne. A neke to stimuliše, neke baš briga. Imam samo jednu želju, a ta želja to si ti. I dok ovo srce kuca, za tebe će kucati. Imam samo jednu želju, a ta želja to si ti. Tuđu želju kao kaznu, sve do smrti nosi ti. Evo ga i Dragan Stojković. Četiri, dva, jedan, pet. Na samom kraju pet velikih da, ali kada je Marija to videla, onda je jedno isključilo. Dobro. Četiri da, dakle, Baroš za ovog momka je siguran. Pevao nam je Uroš Kosić iz Beograda. Iz Surčina. Dobro, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Vežba uradio sa Violetom. Tako je. I evo rezultiralo odlaskom u Baraš. Samo da kažemo da Marija samo proba ovaj taster da udari, da vidi da li radi. Pa i vidiš da imamo Bosanac i ja probleme s tim tasterima i naš čisto da vidimo da radi ili ne radi. A udri ga, brate, udari ga, Maro. Kad udarim, vidi. Ajde, kuća časti, Maro. Dobro, četiri glasa. Mislim da su četiri glasa za ovog kandidata i više nego dovoljna, pogotovo imajući u vidu to da su neki kandidati pre njega imali identičan broj i zaista mislim po svim parametrima da su tu. Tu.
jer tako je. To je negde moje mišljenje, ovaj dečko je pevao, ok, tačno, neke što se tiče intonacije nestabilnosti, odabir programa mislim da nije adekvatan baš za njega, prva pesma pogotovo, a druga tek jer je prepevana ovde, ono, ništa novo se nije dogodilo, kako da ti kažem, čak je bilo ovaj i dosadnikavo malo. Dobro, Viki, si zadovoljna sa četiri glasa? Naravno da nisam. Naravno. Naravno da nisam. Kako bi bila zadovoljna sa četiri glasa? A šta je to falilo repertoaru, molim te? Pa Jay nije pa za njega zne, nikako. Jel on to nije Jay, dobro otpeva? Nikako Jay Ramadanovski nije izvođač kojeg ovaj momak treba da peva. Je. Jer ne može da ga donese. On je to baš lepo otpeva. Ne, on je otpeo na svoj način, svoj način, ali lepo je otpeo. Ali nije to Jay. Nije to to. Da. Dobro, a šta je falilo drugoj pesmi? To ne sme da se čašta. Šta druga pesma je dosadna, brate? Ne znam šta znači nije to Jay. Koliko ste vi to... Čekaj. Koliko ste vi to imali vremena? Da li vi znate da smo mi paralelno snimali i radili s ovom djecu? Popović, opet ovde nas Viki kreće da maltretira pre nego mi kažemo bilo šta. Naravno. Zato što niste fe. Puls. Isto vreme. Meni je Viki rekla, izvinjavam se, meni je Viki rekla, vidi, vrlo su dosadni, dosadno pričaju, pusti mene da ja kažem, zato što... I ne glasaju i dosadni su. Bilo je tačan, on je bio tačan i dosadan. Šta? Bio je tačan i dosadan. Nije bio dosadan. Zašto je bio dosadan? Dobro je, nama je bio. Pa šta oni, kaže? Pa ne može da se prevrće ovde, mili. Šta može muškarac da radi? Pa ne, nego pa interpretacija je bila toliko očekivana, bez energije, bez... Tačno, lepo je drugu pesmu otpevao. Jay je pogrešan izbor, ali druga pesma, tačno, lepo i ćao, ništa. Dobro, čujemo šta Ana kaže. Ja mislim da ovaj dečko bolje da je uradio Kolut napred nego što je pevao. Pa zašto bolje da je radio? Bilo bi zanimljivije i dobio bi više glasova, bar bi nas zabavio. Ovo je nizak udarac. Prvo, Jaya smo apsolvirali, ne smeš da ga pevaš u životu više. Mislim, možeš da se ljutiš na mene koliko hoćeš, baš me briga, ja ti kažem ono što mislim. Druga pesma je nama svima ovde preko glave. Toliko je to dosadno, nezanimljivo. Ti nisi imao borbe, žara u pevanju. Kao neka pesma koja se peva u drugom bloku, strofa, refren, da prođe, da pređemo ništa, na sledeću. Ništa, nikakog traga nisi ostavio. To što je vama dosadno, to ne znači da on nije dobro otpevao. Nije, se mi ovdje takmičimo ili ti, pa ne takmičite se vi, takmiči se on. Pa ja se vi takmičite ili šta? Pa ne, nego je dečko lepo to otpevo, to što je vama dosadno, jer se vama dosadila pesma, to nema nikakve veze. Nemoj da sumnjaš u naše uši. Pa zašto nas preispituješ? Ti ono što znaš da nije realno ocenjeno. Samo kažem da nije pevao dosadno. Jel tebi bilo dosadno? Ne, meni je bilo super. E, izvi. E, dobro. Šta kaže Boski? Za koliko ti je bilo glas? On misli sve što ja ljede glas. Pa mislim da... I rekao je ja moram. I mislim da je ovaj... Ako budeš onaj ovako sljedeći put pjevo, ja glasat neću. Sad sam glasao zato što je prošli put malo nesporazuma bilo između Miki i mene. Eto, ja sam sad se oprao. Znači, glasao si zbog nesporazuma, a ne zbog njegovih kvaliteta. Ne, ovo je bilo prosječno jedno pjevanje, prosječno jedno tezgaroško, klubsko pjevanje, naročito Jay ima feelinga, u tome i jeste ljepota Jay-evog pjevanja. Prema tome, ako se upuštaš u nešto, onda moraš da skidaš svu ornamentiku i lepotu onoga što čini jednu kompoziciju. Naravno, na prvom mestu čisto pevanje. U prvoj je dosta bilo to čisto. U drugoj pjesmi, koja je lakša za pevanje, ti se potkradalo, već si bio nervozan pošto nisi vidio glasove, imam utisak, potkradalo ti se dosta falša na mestima koja bi trebala da protrče, a to su najopasnije mesta. Prema tome, častio sam, halal bilo, Viki, evo vidiš da se može glasati, prema tome ti se zabavlja i dalje, tebi neću kvariti, Viki. Zajedno s Popovićem živjeli. Uopšte, oni imaju 100 struke aršine. Uopšte nisi častio, ti bi trebalo da si glasao realno, zato što je dečko bio za 4 glasa, po mom mišljenju je bio za 5. Ali a za 4 je za 6, po tvom mišljenju. Pa ne, šta mu nedostaje po tvom mišljenju za 6 glasa? Pa dobro, težina repertoara, za 6 treba mnogo više, treba i dinamika, treba i... Treba mnogo više segmenata koji su za 6. Nije imao, naravno, nismo imali vremena. Nastavi malo, Viki, još. Nismo imali vremena da to odradi. Šta je trebalo? Dinamika? Dalje?
Izbor pa dobro, falilo je tu vremena, i dodatnih nekih elemenata koji su za šest glasova potrebni. A znači ti si zadovoljno ali, četiri? Ti si zadovoljno ne, četiri? Ne, pet je trebalo da bude. A samo ova četiri? Svađam. Jer je on bio bolji od prethodnih kandidata. A ova četiri, pet da, elemenata, to taške, nema bez. Jadan taške. Šta ko četiri, pet? Bosanac ne možeš pa da kažeš da si ga častio kad je dečko zasluženo dobio četiri. Ja sam rekao, nema potrebe Viki da sad... Čekaj, jel pa tebi nije realno zaslužio četiri glas? Jeste, četiri je... Četiri je, a pet? Četiri, ni, ne pet, ni slučajno. E, šest, ni slučajno. Mi sa tim šest, i nabrojala si četiri elementa koja udali nisu stigla da, da se urade. I sama, nemoj ga braniti, nego bolje da se zahvali i idemo da. Sljedeći kandidat, jer ćeš upropast dečka, nabit ćeš ne, mu kompleks. Ne, meni je krivo zato što si ti rekao častio sam te. Yes. Ti nisi častio, dečko je zaslužio, ako ćemo da pričamo ja realno pravo, i objektivno. Ono pravo i da, da povučem časti. Glas i da častim. Ma naravno, to uvek može da se Mini kaže. Boske. Može biti, ne mere biti. Ali... Ako ćeš da častiš kod Novke u tašnicu, nema tako problema. Tako je, bolje tu častim. Ali ti Kristal ne možeš da glasaš za njegovu. Nije ona Grandova banka pa da se ulaže. Ja. Boga mi... pa da ti kažem, banka nije, ali... Financijski stručnjak. Ali je štedionica. Ceco, šta kažeš ti, Ceco? Izvinjam se. Pa ja sam mu dala glas, svi su sve po nešto rekli, otkud znam. Meni on je pevao, onako što bi naš narod rekao, kulturiška, opušteno. Nije mi bilo neprijatno za uši, pitko neko pevanje. Da treba na njemu da se radi, toga i Violeta svesna, ona ne brani taj stav da ne treba. Ali ovaj, sa što se repertoara tiče, on dečko verovatno radi. Ne možemo mi sa njemu zabraniti da peva Džeja ili da peva da, to. Ili, ovaj, važno je da on ima materijala, samo treba malo da poradi na tome i bit ćeš ti super. Hvala puno. Koliko si imao glasova u prvom krugu? Tri, pa... Dva su bila podrška, da. Znači ostale okay. Samo... Pa evo, sad si napredovo, sad yes. Još malo, yes. Pa pet, pa yes. Šest i tako. Super. Polako. Znači, pevao nam je Uroš Kosić, je li tako? Tako je. Uroš Kosić, da. Iz Beograda. Surčina. Iz Surčina. Vidi, druže, što se mene tiče, meni si dobro pevao. Potpuno korektno, fino. I ja mislim da su četiri glasa za baraž sasvim dovoljna. Kako ćeš proći, vidjet ćemo od ostalih kandidata. Ali, da si pevao, dobro, dobro si pevao. Aj, zdravo. Lepo izgleda i super. Hvala, hvala. Da. Pa sad u baraž, kidaj tamo. Pevaj tako drugo. Je. Čekamo baraž. Do tada preslušavamo još dosta tvojih kolega koji će se večeras takmičiti. Dogovoreno? Dogovoreno. Da. Hvala, hvala ti. Prijatno. Da, popunjava se polako mesto u tom baražu. Ne znamo do kraja emisije koliko će ih ukupno biti, ali nam treba neko ko će ovde možda čak osvojiti i šest i da ćemo mu čestitati na direktnom prolasku. Thank you.